Ljubav u samoći. Autor stihova Siniša Stamenković. Samoća je, mili moj, strahovito breme, koje nose moja nejaka pleća. Nedostaješ mi. Tvoj glas koji me bodri da istrajem, da se borim. Vapi duša za tobom. Ali koliko je izmučena, poklekne koji put. Ja sam samo žena. Ljudski je ponekad pokazati strah sa onim ogromnim očima i iskeženim zubima. Takav strah je najgori. Uvuče ti se u kosti i množi se i množi. A onda dok svi spavaju, sile mraka i nepoverenja na trenutak uzmu vođstvo u emocijama i nastanu ona slova koja brza ruka čitko ispiše. Osjetimo olakšanje u tom trenutku, ali onda ostane samo praznina i duboko kajanje zbog reči koje srce ne odobrava. Da li se to možda branim ili štitim sebe, a svesna sam da bi gubitak tebe za mene značio moj kraj. Ne možda fizički, ali duhovni definitivno. To bi značilo potpuno mrtvilo svih čula, a to je gore od smrti. Biti emotivno prazan i skrhan od bola. Znam da te mnoge moje reči bole, ali znam da me u dnu duše razumeš. Molim te, ne osuđuj me. Ne znaš kako je biti u mom telu, srcu, koži, pokretima, snovima. Morao bi prvo preživjeti ono što sam i ja, pa bi onda shvatio potpuno moje reakcije. Ne stidim ih se, one su moje, a dokaz su ljubavi. Jer da sam ravnodušna, onda to ne bi bilo ni nalik ljubavi. Samo tvoja.